strasti ne dolaze od tela, već od razvraćenosti duše. Strasti se rađuju od tela, kažeš. To je prazni izgovor. Kada bi se strasti stvarno rađale od tela, onda bi od strasti nužno stradali svi. Kao što niko ne može da izbegne umor, potrebu za snom, glad i žeđ, tako niko ne bi mogao da izbegne ni potčinjenost strastima kada bi one dolazile od tela. Iz činjenice da mnogi uspevaju da izbegnu potčinjenost strastima, jasno je da se strasti rađaju od nemara duše. Telo služi kao oruđe i za vrlinu i za porok, slično oružju, jer se jednim istim oružjem služe i vojnik koji brani otadžbinu i razbojnik koji napada građane. Otuda krivica nije na oružju, već na onome koga upotrebljava da bi činio zlo. Kada pohotnim pogledom gledaš na žensku lepotu, oči bivaju oruđe greha. Ne po sopstvenom delovanju, zato što je očima svojstveno da gledaju i one po sebi ne gledaju lukavo, već po lukavstvu pomisli koje njima upravlja. Ako obuzdaš pomisao, i oči će dejstvovati kao oruđe vrline. Niko dakle neka ne okrivljuje uzde, već samoga sebe i svoju razvraćenu volju. Razum je kočijaš, a telo su uzde. Ako uzde budu čvrsto zategnute, predupredit ćeš time svako zlo, a ako ih ispustiš iz ruku, pokvarit ćeš i izgubit ćeš sve. Budimo zato dobrorazumni i nemojmo za greh okrivljavati telo, već zlo nastrojenje duše. Đavo na svaki način pokušava da prevari nerazumne, da bi oni optužili telo ili Boga ili bližnjega, a ne svoju razvraćenu volju, i da ne bi, shvativši istinski uzrok zla, to zlo iščupali iz korena. Znajući pak lukavstvo đavolovo, usmerite gnev svoj protiv njega i uzevši čvrsto uzde u svoje ruke, usresredite svoj umni pogled ka Bogu. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.